Ukoliko zavirite u podrume i na tavane, siguran sam da ćete naći predmete i stvari iz perioda Jugoslavije. To me je navelo na razmišljanje šta se desilo sa jugoslovenskim specijalitetom koji se naručivao i jeo čak i za doručak, zbog kog su se omazivali tanjiri. Koliko li je samo novca ostavljeno u kafanama i to ne samo zbog muzike. Po pričama, za kariranim stolnjacima su sklapana prijateljstva za ceo život, otkazivani razni poslovi, dizane čaše ili pepeljerom razbijane glave, pod sto pali drugovi nošeni kući. Da bih dočarao to vreme, izvukao sam staro odelo, zategao kravatu, improvizovao kafanu da ne bih nekoga uvredio na licu mesta, jer nisam znao kakvu će reakciju izazvati upuštanje u probanje jugoslovenskog specijaliteta, škembića prvi put u životu. Nema nazad. Miris je donekle poznat. Pikantno je, nije neukusno, ali je čudan ukus. Aj, srećno. Ono što je sigurno jeste da nije neukusno, međutim, ovo nije moja šoljica čaja, definitivno. Lepo je začinjeno, to moram da priznam. Verujem da se tako i u svim restoranima radi. Neću pominjati gde sam ovo naručio, tačnije pokupio i doneo, ali je jedna od starijih kafana u gradu, pa eto, možete da pogađate ako želite. Da je umesto koje je poprilično gnjecavo, definitivno bih mogao da pojedem i mislim da bi ličilo na paprikaš. Mnogo liči na gulaš, čorbanac ili kako ga već vi zovete. Ovako, sumnjam. Da sam kod nekog u gostima i da mi posluži škembiće, verovatno bi mi duže trajalo, ali bih pojeo iz pristojnosti. Sada, u ovom trenutku mi je drago što ne jedem u restoranu, s obzirom da ću odustati definitivno od ovog jela, samo je pitanje u kom trenutku. Shvatam ljude kojima se škembići sviđaju, ali definitivno ne ulaze na moj jelovnik. Ali dobro, kad sam već naručio i kad sam sam sebe uvalio u ovaj sos, za zaključak samo da kažem, ukoliko volite da eksperimentišete sa hranom i da probate nove stvari, možete da se upustite u avanturu probanja škembića, ali budite, kako to reći? Ako ste avanturista, slobodno probajte škembiće, budite spremni da vam se neće svideti, ali opet otvorite um i pustite možda se poklope zvezde na nebu, možda vam bude baš takav dan da vam ovi škembići, ne ovi, nego neki drugi škembići legnu veoma dobro i da budete zadovoljni i napustite restoran koji god, punog stomaka i sa osmehom
na ustima. Hrana, muzika, ljudi dolaze sa godinama. To je de facto tako i to sam za svoj život već naučio i svestan sam toga. U nekom trenutku ajvar nisam podnosio, a onda od pre neku godinu ne mogu da zamislim život bez njega. Možda će se to desiti sa škembićima, u ovom trenutku sumnjam, ali takođe sam, pripremajući se za ovu emisiju, odgledao nekoliko videa i našao tekst u kom se kaže da škembići dolaze posle 35. godine. Tako da definitivno ću im dati još neku šansu u budućnosti godinama koje dolaze, ali tek kroz 3, 4, 5 godina. Za ovaj specijalitet potrebni su vam škembići, crno vino, crni luk, šargarepa, zeleni paradajz, beli luk, peršun, crvena roga, mlevena, crvena slatka paprika, tucana, ljuta paprika, so, mešavina bibera, majčina dušica i lorber. Prijatno vam bilo.